Devojke iz grupe Hurricane će se razići u septembru kada će ova popularna grupa doživjeti raspad. Na veliko razočarenje fanova, ove devojke će uskoro započeti svoje solo karijere, budući da Hurricane, koji smo slušali i znali do sada, prestaje da postoji u septembru zvanično i svaka od njih će krenuti svojim putem. Već neko vreme se šuška da se uraganke raspadaju, zapravo o tome se piše i priča otkako su one snimile prvu pesmu, a sad su to zvanično i potvrdile. Spekulisalo se i da devojke iz ove grupe navodno nisu u dobrim odnosima, da se ta grupa raspada, a one su sve vreme to demantovale, izjavljivale da ti navodi nisu istiniti, da između njih sve u redu, ali ipak je odluka da svaka krene svojim putem rekla više od 1000 reči. Ksenija, Ivana i Sanja su na početku karijere planirale da se probiju prvo u inostranstvo. One su snimale pesme na engleskom jeziku, to su radile neko vreme, ali su se onda ipak odlučile da karijeru grade na Balkanu, gde su za jako kratko vreme postale popularne, nakon što su izbacile svoju prvu pesmu na srpskom jeziku, Favorito. Favorito je odmah postao hit, a one su dobile gomilu obožavaoca. Svako je voleo jednu od devojaka više od ostalih iz grupe, ali to se inače dešava kada su grupe u pitanju. Ipak, one su posle Eurovizije bile manje medijski aktivne nego inače, pa su te priče o raspadu grupe počele sve više da se šire. Neki fanovi su čak njih i kritikovali što su nedavno pevale na jednoj svadbi, pošto to nekako nije u njihovom fazonu. Bile su kružile priče, navodno, da Ksenija i Sanja ne vole Ivanu ili tako nešto, ali to naravno nikad nije potvrđeno. Ali za svaku grupu, pa i svetsku, se uvek šuškalo o raspadima, ali eto, na kraju su za Hurricane bili u pravu. U zvaničnom saopštenju se između ostalog navodi da su se odlučile za ovaj korak zato što su Sanja, Ksenija i Ivana, kako oni kažu, zapostavile svoje porodice i privatne živote i nisu imale maltene uopšte slobodnog vremena. Pa je sad, kako oni kažu, vreme za predah. U znak zahvalnosti prema fanovima svih uzrasta, publici uopšte i velikom interesovanju, u pripremi organizacija oproštajne turneje o kojoj će mediji i javnost biti na vreme obavešteni, a koja može biti održana do novembra. To se navodi u zvaničnom saopštenju produkcijskog tima ove grupe. Bila je izuzetno velika čast sarađivati sa Sanjom, Ksenijom i Ivanom, koje su dokazale da su profesionalci, opravdale su status zvezda koje su umeđu vremenu stekle, isključivo zahvaljujući svom radu, trudu i talentu. Rekli su iz njihovog tima u ovom saopštenju i onda ponovili još jednom da je do odluke o prekidu saradnje došlo potpuno sporazumnim putem i da su svi ostali u prijateljskim odnosima, što je jako retko u ovom poslu i da, kako oni kažu, nema mesta nikakvim insinuacijama. Za ovih 5 godina koliko smo uspešno sarađivali, Sanja, Ksenija i Ivana zapostavile su svoje porodice i privatne živote, nisu imale maltene uopšte slobodnog vremena u periodima kad su godišnji odmori, znate i sami, tada smo najviše radili kao i drugi muzičari i svima nam je potreban predah, piše dalje u ovom saopštenju. Ipak ono što takođe piše u ovom saopštenju njihovog tima je to da nekad treba i prekinuti određenu saradnju kad se prosto ostvari sve što je planirano i kako su oni to uspeli da realizuju, oni su se sad složili kao da je pametna i mudra odluka za sve, da oni stave tačku na tu grupu i da prosto devojke krenu samostalnim putem. One su takođe izjavili da Ksenija, Ivana i Sanja neće davati nikakve intervjue niti gostovati u medijima do septembra. Iako su neki bili zbunjeni pošto devojke iz grupe Hurricane snimaju neke nove zajedničke pesme, to će izgleda biti njihove te poslednje pesme do septembra, kada naravno svaka kreće svojim putem. Ali ipak ova grupa neće prestati da postoji zato što je njihov tim saopštio da je u toku formiranje nove postavke članova grupe Hurricane, gde će Ksenju, Sanju, Ivanu zameniti neke druge devojke. One će vjerojatno ići na neke audicije i ostalo, znate kako to ide, pa ćemo dobiti nove članice ove grupe. Ali otkako su čuli vest da se ova grupa raspada i da Sanja, Ivana i Ksenija više neće nastupati zajedno, fanovi su ostali potpuno šokirani, a počelo je i da se priča na društvenim mrežama o tome koja li će od njih tri imati najuspešniju karijeru. Neko kaže Sanja, zato što je ona talentovana, snalazi se u svakom žanru, neko kaže da će Ivana imati kao onaj Teodoro Džehverović IDJ stil i da će tu uspeti, a
neko kaže da će Ksenija baš biti ta koja će imati onako super neke pesme, zapravo pomešana su mišljenja i neko misli da će jedna uspeti, neko da ne, druga neće i tako znate već. Recimo, Seka Aleksić je iskomentarisala ovo na Twitteru. Jedan korisnik Twittera je napisao: "Malo mi je krivo zbog raspada u Raganki, ali toliko više nisu mogli da prikriju koliko se ne podnose međusobno da je već postalo jako neprijatno." Na što je Seka napisala: "Mislim da će Sanja, kao solo, mnogo više da napreduje. Peva tako dobro da je neuporedivo za 90% pevača. Ona je vrhunski pevač." Otac Ksenije Knežević, pevač Knez, se oglasio i nije želeo da detaljno komentariše raspad grupe koji je proslavila njegovu ćerku, ali je rekao da se ne raduje što će njegova naslednica otići u solo vode. "Ne radujem se, potpuno mi je sve jedno. Svako treba da radi ono što smatra da je najbolje za njega", rekao je Knez. I ništa više nije želeo da komentariše. Twitteraši nisu bili blagi po običaju i svako je imao komentar o ovom slučaju, a samo neki od komentara su glasili: "Ako se ne daj Bože u Raganke raspadnu, mislim da će Ivana Nikolić napraviti najveću karijeru, zato što se vidi da žena zna svoj posao, bukvalno naša mala Rijana. Ove dve lepe, smešne, gotivne, ali ona je rođena da pliva u milionima", kaže jedna korisnica. Drugi komentar glasi: "Ne znam da li su se stvarno u Raganke raspale, ali očekivano. I ko zna ko je koga tu gotivio." Bože, sad zvučim kao oni što čitaju hit tweet. "Što su se raspale u Raganke? Baš im dobro išli nastupi po svadbama i ostalim privatnim narodnim veseljima. Otkud sad to da se rastaju?" A jedan je rekao: "Šta, u Raganke se raspale? Gde će Ivana Bum Nikolić da peva? Samo nju priznajem." Onda je neki napisao: "U Raganke ništa neću raditi po na osobi, to je činjenica." Neko je rekao da nije ni čudo što se u Raganke raspadaju, zato što im rastu apetiti, pare itd. Uglavnom, twitteraši kao nisu iznenađeni i čini se da favorizuju dosta Ivanu, koja se zaista najmanje istakla u ovoj grupi, i svi su komentarisali kako Ivana možda ima negde navodno najmanje vokalne sposobnosti od tri devojke. A ja želim da čujem vaša mišljenja. Šta mislite o tome što se Hurricane raspada? Da li ste to očekivali? Da li ćemo gledati sada neke nove Uraganke? Kako će ih publika prihvatiti? Šta vi mislite, koja će od njih tri najbolje da se snađe u solo karijeri? Da li vi mislite da je razlog raspada to, iako njihov tim kaže da nema mesta insinuacijama, da li mislite da postoji neki drugi razlog zašto su se one odlučile za rastanak, i da li vam je žao? Možda je ovo čak i bolje za njih, možda će same bolje plivati. Želim da čujem vaša mišljenja u komentarima. Ne zaboravite da lajkujete ovaj video, da se subscribeujete na Trending, da ga naravno šerujete sa apsolutno svima koje znate. I eto, hvala vam na pažnji.